Subotičani nisu upoznati sa odredbama Zakona o planiranju i izgradnji koje se odnose na energetsku efikasnost. Smatraju da država treba da im da neke subvencije kako bi ispoštovali standarde energetskog pasoša. Pa ne znam ja, pošto nisam baš nešto upućena u to šta znači to energetski pasoš i sve to, možda je to stvarno dobro i treba da se ima, ali kažem ne znam baš ono tačno neke pojedinosti od toga kako to treba da se odradi i šta, pa bi bilo dobro da imamo neke informacije ili preko televizije ili putem bilo kojih medija pa da nam saopšte šta je to, ali ako to treba, treba da ima. Pa ja mislim da nije loš, ja mislim da bi trebao stvarno. Ne znam kakvi su standardi, ne razumijem se to, kakvi standardi treba da postoje. I onda ako nima standard, onda stanar mora da sam da to uvede ili šta, kako to, kako ide. Načelnica Odeljenja za građenje Jasminka Pavlović kaže da će energetski pasoš sadržavati podatke o tome koliko zgrada troši energije, koliko štedi, kao i informacije o karakteristikama objekta, lokaciji, troškovima grejanja. Pavlovićeva je rekla za UEKO televiziju da se za sada ne zna da li će ta oblast biti uređena jednim ili sa više takvih dokumenata, ali se zna da će pasoš moći da izdaju samo preduzeća koje imaju odgovarajući sertifikat, odnosno licencu Ministarstva životne sredine, kako je propisano Zakonom o planiranju i izgradnji. Mi znamo da možemo da propišemo za nove objekte kakve god koje želimo i karakteristike i koeficijente i sve ostalo, a da za ove postojeće objekte koji zapravo troše jako puno energije, odnosno svu tu energiju, biće mali problem. I tako da oni neće moći nikada imati takvu kvalitetu i ta svojstva kao što će imati novi objekti. U ministarstvu kažu da se očekuje da u septembru bude doneta uredba kojom će biti predviđeno da se svaka adaptacija i izgradnja objekata radi pomoću materijala kojima će se omogućiti što bolja izolacija. Građanima će se subvencijama olakšati da dođu do takvih materijala kako bi na kraju mogli da smanje potrošnju energije za zagrevanje prostorija. Za izolaciju jedne kuće od 100 kvadratnih metara materijalima domaće proizvodnje potrebno je oko 2.500 evra. U Srbiji je između 300.000 i 400.000 kuća energetski neefikasno jer nemaju izolaciju zidova. Problem u Subotici, kao i većini gradova širom naše zemlje, je što su se stanovi gradili 60. i 70. godina kada se nije vodilo računa o toplotnoj izolaciji. U Srbiji se troši više 40% energije za grejanje i hlađenje nego što je evropski prosek i zbog toga treba ozbiljno da se pozabavimo energetskom efikasnošću. Za UEKO televiziju, Sandra Irševići.